epizodi. Matija Grbić iz Kan Holdinga nas očekuje. Ja sam asistentkinja. Šta si onda ti? Prva pratilja asistenta, jel? Sram te bilo, Luka! Sram te bilo! Mila! A otkud ti? Ne prilazi mi! Zdravo, Matija. Kako ide? Evo, završavam neki posao. Šta je s našim poslom? Mislim da je za to sada idealno vreme. Trčine, bre, jedne! Što će? Sam ćem, bre, prestanite! Prestanite! Stanite! Igra sudbine. Večeras u 21.